Hvala Milice. U iščekivanju da počnemo sa programom koji je veoma interesantan, želim da vas pozdravim u ime organizatora konferencije HR Srbija 2015 i samo da naglasim da danas ćemo se baviti o temama ljudskih resursa, ali je i ova konferencija ujedno postavljena na principima ljudskih resursa, a to je da ja kao najnoviji i najmlađi član kompanije Coverpress Grupe upravo sam imao prostor i sluh direktora i liderskog tima da krenu u novu konferenciju i da dam novu vrednost mojoj kompaniji, ali i ovom društvu. Siguran sam da ćete uživati u programu. Hvala vam.